i dolazi ovde povremeno i da onda krenemo sa besedom o slavnim junacima sa Čegra. Jel može tako? Može. Zamislite da je ovo vino umjesto rakija, pošto se zdravica odnosi na vino. Vince je teklo, nama je reklo, pijte me, pijte, dobri junaci. Mene će biti, a vas biti neće. Ali će biti ko će me piti. Živeli. Gospodo, jedan od najvećih, najinteresantnijih događaja koje sam za 30 godina mog bitisanja ovde doživeo, kad jednog dana dolazi grupa pesnika iz Sićevačke kolonije. Ja sam samo dežurao, tada nije bila sezona turista, tako. I jedna od gošći pogleda na stepenicama gde ste vi išli gore, knjiga, zove se Pesnikov uzlet, koja je biografija Branka Miljkovića. I ona, otkud vama to? Pa kažem, ja je 3. put čitam. A kaže, pričat ćemo kad budem sišla. Dok su oni na vrh bili gde ste vi, ja sam iznao sto, stavio kafu i ispod velike lipe pokojne ovde, 2 klupe, kafice za njih, rakije, kao sad za vas sve. I onda kad je ona sela, kad već toliko kaže o Branku, čitate, da li znate onu pesmu koju je posvetio Oliveri, njegove velikoj ljubavi? Vama sam napomenuo da ta živa žena je danas u Beogradu. I ja, znate, kako da probam, da razmišljam ko je sad, a kažem, izgaramo iza spuštenih trepavica, sa srcem raspuklim na usnama, istočimo sebe u mlaz pogleda, da zvezde posrču tamo oka. Gospodja je ustala i rekla, ja sam Olivera, ja sam pao. Ocikli mi se noge, pao sam na tlu. Šta kaže, ja sam Olivera? A znate, sada Branko je volao malo više da popije. I svaka majka ko majka grdi svoje dete da ne pije puno. Naravno. A on se setio one pesme, pretpostavljam da svi znate tu pesmu iz Drugog svjetskog rata. Na kordunu, grob do groba, traži majka svina. A evo šta Branko pesmom veli majci. Nasred Niša, šang do šanka, traži majka sina Branka. Našla ga je ispod stola, pijanoga kao vola. Srušila se, krajnje klekla i ovako sinu rekla. Ja je Branko, bruko moja, huda li je mladost tvoja. Vođo, mili rode, manje vode. Živjeli. Ja je sad jedan najnoviji vic, pa ćemo onda pričati. Može? Moj prijatelj, otac Pop mi je iz sela, ovde tu, živi, zdrav još. Ide autoputem i tamo čuli ste za najst naplatna rampa gde je raskršće ovo balkansko. I ljudi moji, na autoputu zgažen magarac. Niko da stane, ko za Sofiju, Fiju, za Skopje, Beograd, Jure. Ali, gospodo, Pop je Pop. Stane Pop, izađe iz kola, stvarno mrtav magarac, zgažen. Šta će, uzima odmah mobilni, alo, policija, ovde je Pop Mija, evo sam kod Najsa na autoputu, zgažen magarac. Kada onaj milicioner počne da se smeje tamo